Na mestu projektovanog otvorenog klizališta biće otvoren centar za male sportove i u tom prostoru biće organizovan međunarodni turnir u malom fudbalu za mališane. Preko 25 ekipa je već prijavljeno, nisu samo deca sa teritorije Novog Sada, nego ćemo imati i goste iz Bosne i iz Hrvatske, tako da očekujemo zaista lep provod sportski. U 11 sati u amfiteatru biće organizovana dečija predstava Gulliver u svetu lutaka, u 20 sati na stepeništu ispred gradske kafane Modna revija u organizaciji agencije Barun. U 21. u Velikoj dvorani koncert najbolje iz Novog Sada, Nataša Bekvalac, Tanja Banjanin, Lee Man, Amajlije, Ateist Rap, Frajle, apsolutno romantično, zabavljaće duboko u noć novosađene. Svi ovi programi su besplatni.